Stolica, okej. Okay. Šta je neka suština? ROG Destroyer. Asus je uradio nešto što ne znam koliko je pametan potez. Napraviti kvalitetnu stolicu, pogotovo ako pričamo o to nekom cenom rangu između evra, tu već ulazimo u Herman Miller teritoriju. U Herman Miller teritoriju. I ako ovo nije bar Herman Miller look like ili na tom nivou, ovo je apsolutna katastrofa. Pa eto pio mnogo, snimit ćemo kompletan video unboxinga, sklapanje ove ekstravagantne stolice i vidjet ćemo šta nam zapravo sve može u praksi. A onda ćemo i napraviti neki zaključak ako budemo napravili fancy pokrivalice, odnosno Herman Miller. E sad, da biste razumeli šta je bitno kod stolice, pogledajte video iz opisa gdje sam praktično objasnio generalno gledano nekim primjerima zašto je kompjuterska stolica, odnosno stolica za kojom sedite za računarom, izuzetno bitna, šta je ergonomija, koje su stvari na koje treba obratiti pažnju, tako da obavezno prvo pozdravite video, pogledajte video iz opisa, ako već niste, ako jeste, idemo dalje. Idemo na otkutijavanje stolice da vidimo da li Asus uspije napravi epski fail ili napravi epsku stvar. Mislim da sredina neće postojati. Bukvalno. CDK Offer je sajt specijalizovan za prodaju pristupačnih softverskih ključeva. Primjera radi, ako iskoristite promo kod X, dobit ćete dodatan popust od 25% na Windows 10 OEM ključ, koji posle možete upgradeovati na Windows 11. Sa X kodom kompletan Office 2019 Pro Plus paket kupit ćete po ceni od svega $46. Također, u toku je prolećna akcija gdje uz kod CDE dobijete 10% popusta na miševe, tastature, pa čak i headsetove. Kao što možete zaključiti, ovo može donosi jedna osoba ako želi da nabaci kilu. Pozdrav za tebi, Ilke. 31 kg, brate. Pa znam ljude koji su lakši od ovoga. SL400 Assembly Guide. Okay. Boga mi ovaj papir na kojem je oštampano je jako kvalitet. Šta sve dolazi u paketu i slično? Ok, ga go stavimo negde. Imamo ova dva zaštitna laminirana sunđira. Ovo je ovdje paket, to je kutija u kojoj se nalazi vratno gomilo neke stvari. Vidjet ćemo šta tu sve dolazi. Ovo su leđa, ok, jasno kao dan. Donji deo. Što odmah možemo da vidimo, vidimo mrežicu, vidimo mesh. Jako bitna stvar, objasnit ću posle zašto je bitna mrežica dole i zašto je bitno da vam diše koža. Obavezno pogledajte video iz opisa. Dakle, pogledajte video da biste shvatili generalno gledano šta je bitno kod stolice. To je jedan od naših najpopularnijih videomaterijala, upravo zbog toga što sam se baš potrudio u pripremi tog videomaterijala i što ima mnogo iskustva u svemu tome. E, okay. A ovdje dolazi ono iza glave. Da, isto laminirani sunđer ovdje. E, vidiš, ovdje imamo i neki alat i šrafove. Ovo u kontri se izvlači. Ovdje je vjerojatno ono pneumatski mehanizam. Tako mi je ovo dele. To je to od kutije, ja ću ovo da zatvorim da nam ne smeta. Pojem je Linod kada je Gaga ušao u ekipu, ne moram ništa da mu objašnjavam. Momak sve kapira u letu i što najbitnije, stručan je. Ko što sam mislio, pneumatski mehanizam. Nauljan je ovdje, treba se pazi. Ovo isto jasno šta je, petokraka zvezda kako god. Kakva kola plastike? Da, ovo je nešto sa donje strane, vjerojatno. To je vjerojatno spaja... Do not hold the seat base cover as carrying a handle, ok? Ajde, izvoli ti ga malo, sjecni. E, ovo je za glavu. Da, da. Evo ga, ROG za glavu. Jebate, ovo već pod rukama deluje jako dobro. Idemo jedno po jedno da otvaramo. To ćemo sve grupišemo na krevet. Ovo je baš mekano. I deluje baš ozbiljno. Pričao sam zašto je naslon za glavu zajebana stvar. Jer što ne bi trebalo mnogo da se oslanjati na sam naslon za glavu u recenziji. Sve je jako lepo upakovano. Premium materijali su u pitanju. Odmah mogu da kažem da je odmorište za lakat im ode duplo. I jako je slično Herman Miller. Dakle, jako je slično Herman Milleru. Što je jako dobro, pun metal, jasno je naznačeno ko je desna, ko je leva. Viš piše right, ovdje piše left. I imamo ovdje slider, kad se ovo pritisne, ovdje, dobar mehanizam. Viš zaključaš ga i nema gdje da pomrsi. Ovo može u svim pravcima se okreći, to sam i očekivao. Točkovi, tvrda je guma u pitanju, odnosno slash plastika, veći su nego Herman Miller, ali nema ništa znači. Na dva nivova se okreću, dakle, ovdje i ovdje, to je jako bitno kao kod automobila, dakle nezavisno se okreće ova dva kruga ovdje. Pretpostavljam da ide za zvuk iza glave, da ne bi mogao zvuk je da putuje okolo. Tako je. Imamo ovdje zategnutu mrežicu, ispod je tanak sunđer koliko vidim. Sve mi ovo djeluje jako kvalitetno. S ove druge strane je ROG logo. To M daje stolici izgled. Evo ovdje kad stoji ovako iza glave, slušalice i slično. Ovo je dosta će blokirati zvuk koji ide pozadnje. Od plastike je urađeno, ali je tvrdo kuna plastika. Jako je dobro, ovo sad ovo savijam. Mada mislim, ovo nećete savijati, nema razloga, ali je metal. Full čelik, bravo Asuse. Nisu se pravili da ste tu pametni. Izmišljali toplu vodu.
čuveni zvuk čelika. Sedalni deo, ovo delo je ludnica kvalitetno. Volim što nije profilis. Podseća me izuzetno na Herman Miller sedalni deo. Vidjet ćemo koliko je ovo postojano. I ovdje imamo podršku za lumbalni deo. Da li nam može po visini da se pomera? Verovatno može. Začudio bi se da ne može. Zato treba se odvrne ovaj... Evo ga, daješ. Možda ne podeliš lumbalni deo gdje ti odgovara i onda kad nađeš što ti odgovara, samo stegneš ova dva velika noba koji su izađene obaj dovoljde plastike. Ali ova mislim da... velika noba su za napred nazad. Ovo za napred nazad? Da. Aha, okej. E, bravo Gago, da, upravo Gago. Ovo je za napred nazad. Mislim, moramo da je poredimo s tom stolicom, to upada u taj celni rang. Isto je kvalitetna izrada, završna obrada, vrhunska. Sve je powder coatovano, dakle ovo nije klasična farba, ovo je plastična plastifikacija preko čelika. Ovo ne može da se pokvari. Ovo mreženje deluje mega kvalitetno. Da, baš deluje dobro. Hajde da se bacimo sada na proces sklapanja i da mi vidimo kakva je on u praksi. Kratak predah. Thermo Grizzly, najbolje termalne paste i padovi u VIP House. Čekirajte link u opisu. Jako su lepo obeležili ovom paketu sa šrafovima koje slovo, odnosno koji stvar radi. Dakle, iz 9 koraka bismo mi trebali da zašrafimo ovu stolicu. Dakle, prvi korak je stavljamo bazu i stavljamo točkići. Točkići ovdje imaju plastični osigurač. E, onda možemo da uradimo ovu standardnu... Znači, ovi točkići su do jara. Znači, ovo je baš dobro. Ovo je baš dobro, pritom nemamo nikakvu težinu i ovo nastavlja se okreće. Drugi korak, Gaga ga je već uradio, ubacili smo. Treći korak, trebaju nam 3K šrafa. Šta sad kaže, treba nam donja baza. I to vratno dolazi ovako nešto. To je četvrti korak, treći se ubacimo šrafove. Da se ubaci šrafovi u tri pozicije ovdje. Okej, znači ubacujemo šrafove u tri pozicije ovdje. Dva, gledaj, koristit ćemo alat iz paketa. Aha. Gaga se uhvatio za Schatziger, što u principu je dobro ako imate svoj. Ali cijela pojenta da vidimo, znaš, da li možemo završiti proces bez... Alata. Bez alata, odnosno ono što dolazi u paketu. Dakle, imamo dva imbusa ovdje. Tu smo rešili korak 3. Korak 4, trebaju nam N šrafovi. Dva N šrafa idu ovdje i vjerovatno sa manjim imbusom se šrafe ovdje. Treba nam 6 L šrafova, to su ovi šrafovi ovdje, i rukohvati, tako je. 6 L šrafova. Odmah, šta ću ja da uradim, jeste... Jako je lepo obeleženo uputstvo, jer šta put mora da pohvalim uputstvo. Tačno ti kaže, ne ovaj, nego ovaj L šraf i kaže ti koji ključ da koristiš. Pojednostavljeno je maksimalno. Evo, 3 sa tvoje, 3 sa moje strane. Okej, i meni sad treba, ovdje isto obeleženo, znači right R, i ovdje L left. To sad samo poredimo ovdje sa ovim stikerima, znači L je tamo, a ovdje je... Evo Gaga je imao komentar, kaže koliko je bilo lakše sa Schatzigerom. Slažem se da je bilo lakše sa Schatzigerom, ali ovdje cijela pojenta je bila da vidimo da li mi možemo završiti instalaciju bez toga. Mislim, ide normalno sporije, lakše sa Schatzigerom, pogotovo ako ovdje imate imbus, odgovarajući, ovo je 5 mm, ali tako? Može da se našteluje. Baš našteluje, ali ajde... Stegni ga ti, stavio sam ga da ide uz ivicu. Da, možeš, viš, mogu si ovako i onda ti je... Pa da, i bolje, ali... Ovaj, lakše ti je... Da li prolazi ceo krug, bravo, bravo, carevi. Ovaj deo je jedan od onih najlepših delova kod bilo koje stolice ovog tipa. Samo ćemo da ju uhvatimo ovako. Gago na centru, dole ne vidim. Okej, i na njoj već sada može da se sedi. Ovo je baš dobro rešeno, ovde, jednostavno. Ovo je spustanje, ok, spustit ćemo ovako. Pazi, već smo na 6. koraku, a imamo još 7. 8. 9. Stavljamo ovaj trougao. Znači, daj nam ovaj trougao. To je ovaj mali deo ovdje, dakle. Tada stavljamo naslon za glavu. Poprilično jednostavno dođe ovdje. Imamo dve rupice za šrafove. Stavimo ta dva šrafa. E sad, samo je bitno da se pogodi jedna rupa i onda će druga, aha. Gaga je primetio da na šrafovima postoji ova plava tekućina, šta je to Gago? To je u suštini tekućina koja služi da šraf jednom kada ušrafite, da što manje pomoću vibracija i pomeranja i ostalo da se polako odvrće. To se u suštini zove najlok u zapadnom svetu, kod nas ne znam stvarno. Mislim, ja sam sad lupio tekućina, ali zapravo je plastika. Sad smo zašrafili oba i dobijamo ovu lepu plastikicu koja prekriva ove rupe. Znači ona se poprilično jednostavno samo klikne na žabice, to je to. Tako je, i sad ide ovaj treći deo. On ide od dole. Možda bi mogli ovako da uradimo. Da. Znači, treći bi tako biti lako.
poprilično su ovo dobro rešili, moram da priznam. Upada sve, vidiš kako je ono... To je to. Prilično jednostavno, samo da pokazam, znači imamo ovde urez i samo ga iscentriramo i to je to. Instalacije, ako se slažeš Gago sa mnom, jako jednostavno i jako intuitivno. Ja sam skoro kupio stolicu i ne želim da kažem brand, ali platio sam je poprilično jeftino i ono je bilo pahvalo. Ja sam je sastavljao sigurno na 4 sata. Tako da, kada pogledam ovo, poprilično jednostavno. Ovo ovde je očigledno višak šrafova, što je svaka čast moment, jer šrafovi su uvijek izgube, tako da svakim čast ostalo su šova dva. Mi smo praktično istestirali sad u momentu i stolica kako je, pošto je ga govorio. Jaka je. Pip, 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 pip. Spusti, spusti. To je to. Pa ćemo probamo sa i bez. Probat ćemo, ali daj prvo da ga montiramo, da vidimo. Da li smo i njega prvo trebali stavimo. Inače, panel možda se povećava po dužini i širini. Po visini, pardon. Lupam gluposti. Evo, ovo će završi posao, s ovim možemo da otvorimo. I kako to radite? Otvori to i plastičan kaver i praktično ga produžujete i spuštate, odnosno u zavisnosti koliko ste visoki. Hajde da uradimo Gago odmah ovo da ga pomerimo za jedan stepen dole, jer ono... Sad, ovde nisu dali alat za ovo. Da. Tako da moramo da se poslužimo mojim. A, on će praktično već bio najviše visine. On je visine. Već bio najviše. Okej, okay, dobro. Dakle, ovo je bilo praktično već u najvećoj visini. Pa dobro, ostavit ćemo ga tako, ali morali smo da vidimo. Odno sam mogu da skapiram. Ovo je jedni škorić. Svoje je zlato. On je uzao zlato. Ovo svoje je zlato, ako ne znam. It never gets old. Da. Moš sad, da? Sad. Čekaj. Slobno. Nemam baš ovaj... Baš mi jedna ovakva stolica treba. Voleo bih da je imam. Znaš, ono kukanje sponzorima, kao, mnogo mi odgovara, ovakvu stolicu još nisam imao. Viš? Kosmo disk. Viš, ovo je zanimljivo. Ne, pa to, viš, da, Edin je visok, koliko si su, vas? Nisam, 196. 196, ono, okej, okay, da, znači viši od mene, gabaritniji od mene, veći čovjek jednostavno. Ovaj, plus i uzo i zlato, ali to sad nije bitno. Ono što je bitno, reci mi kako ti odgovara taj... Top, stvarno je odlučio. Dakle, može bez problema za dvometraše. Da, ja bih volio da imam oko u trpezariji, ono, šest ovakvih. I kako su lepo obeležili traki, kaže tilt, depth, znači pa do jaja, brate. Boš je dobro, udobno je, boš je udobno. Da, hoće da stavimo panel. Ovo me zanimalo, evo, sad ovo... Odlično su ovo uradili. Ovaj deo nam se ne sviđa najiskrenije, pokušamo već ono muku mučimo neki 5-6 minuta da montiramo ovaj panel. Pošto ne kapiramo kako treba da uradimo, da li ovo treba... Mislim da kako da ovde grešimo. Mislim da ovde grešimo, gleda sad ovde. Pošto on se i sa donje strane ima praktično za montažu ovih šrafova. Ovo definitivno ide ovuda. Evo ga, skapirao sam. Isto razmišljamo. Vidi, desno sam ga uvotio. Levo, samo vidi, od dole. Dakle, skidanje ovog panela je malo triki. Da, malo je triki skidanje ovog panela. Stavljanje šta je kvaka kod ovog panela i šta je jako bitno se razume. Ova plastika mora dođe preko mreže. Mi smo mislili da dolazi do ovog ovde dela da ne počinje mreža i tu je nastala kuršus. Ostalo je da ubacimo samo ovu parče plastike. Dobro, jako su lepo rešili ovo. Definitivno ti sedi, brate, sada misliš? Ovaj prvi utisak. Definitivno potiče na Herman Miller. Sedim na aeru, inače. I mnogo podsjeća na tu stolicu, čak i bolja. Bolja je jer ovde dole sam materijal mnogo diše. Osjećam kako uopšte nemam nikakvu branu koja me sprečava da mi koža diše. Ono što je želeo da kaže je sledeće. Dakle, kada dosta prdiš, ali ne znam se sad stvarno, kod materijala koji ne mogu, nisu prozračni, to će se skupljati i ako smete, ustanite sad sa vaše stolice, ako nema takav prozračni materijal, pomirišite stolicu, ako smete. Onda ćete se sami sebi ogaditi u jednom momentu, a pored toga uz ovu stolicu ćete zaboraviti u potpunosti na peškire i slične gluposti koje ljudi stavljaju preko kožnih stolica. Koža je lepa, kad jako pogledaš, lepa je ta stolica, razumeš, ali to je konferencijska stolica da sedneš malo, lepa i slično. Koža nije dobar materijal za stolicu, nije pametno. Ovde gasiš i pališ tilt. E, ali šta sad meni ne odgovara? Tenzija ovog iza. Tako je. E, ovo je, ovo je profi. Ovo sam skapirao da se samo ide gore dole. Da. I onda kako,
ako je skroz ovako, sam će se po tvojoj glavi, što je poprilično cool. Dobro. Odradit ćemo sad detaljnu recenziju, daj da imamo sad prvi utisak. Ovo definitivno sečemo u dva video materijala. Volao bih sad prvi utisak da je malo dublje ovde, samo malo da je dublje. Kod Herman Miller ima fora da ovde ako izvučeš ručice i da produžiš taj sedalni deo. Da, okej, okay, definitivno bih volao, zato i pomeram ovo. Tako kontri do ovi šrafu i to su lepo rešili. Otpustio sam, malo će podignemo lumbalni deo. Znači imaju mogućnost 360 stepeni jebati, gledaj ovo, ovo nisam nikad vidio. Ne znam sam bilo, bilo koje stolice 36, mislim, vidio sam po glavi. Koji imaju ruke ovako. Za Naruto ljudi. Naruto. Naruto ko trči ono. Nije, ali ovo je dobar moment. Znaš, ovako si u ofisu. Znaš, ovako si u ofisu i sad ti nešto radiš. I onda te neka riba ovde smara i ti si fazonu. Okreneš ovako. Hej. Hej, odakle su tvoji ovi, kada ću upoznati tvoje? Ovo je definitivna pozicija i onda možeš da ideš ovo duboko ako ti treba, ovako ovde, da priđeš bliže ovom stolu tom nekome. S ovom stolicom bukvalno možeš da radiš što hoćeš ovo. Profi, profi slovo reši. Volao bih da može još više da ide gore, pa tako, znači ne može, ne može više. E, vidiš, može da se pomera. Baza napred. Baza, to napred. Mi reci bre, pa to je okej, okay. Sad sam dobio to što sam teo. Pa to mi reci, to što mi falu su rešili tako, okej, okay, okej. Okay. A mehanizam, škidolica. Škidolica i točkići su jako dobri. Dobro se, Hiraši. Ono što mogu da kažem definitivno da je Asus napravio jednu ekstravagantnu stolicu. Siguran sam popoviš da će na recenziji proći dobro, ali hoću detaljno da ispitamo. Zašto je potrebno da se ispita detaljno, mora par dana se sedi. Neki određeni brendovi kao što su Steelcase su napravili jedan po meni fail, to će naravno zavisiti od položaja vaše trtične kosti, kako hodate, generalno gledano kično. Ali ovaj ovde gap pozadi je prevelik i nema pritiska na trtičnu kost koja je potrebna da bi se udobno sedeli. Ovde mislim da to neće biti problem. Možda to rešavaju se, možda reši se lumbalno. Znaš da spustiš, i onda da povećaš lumbalnu i onda dobiješ tačno to tu što ti treba. Da, da. No, to se definitivno rešava s ovim. Da, samo fali, fali onda ovde, ali mogu negde da se nađe na sredini, ako ok, tu mi je ok. Ovo kad zaključaš, nema nigde nazad. Viš, moment, da li mogu bilo kome da zaključam? Da, može. To je da je. Znači, ovo je do ja, znači mogu da je, jednostavno su rešili s ovim, malo dobro. Da. Dobro, ne tupio mnogo. Prvi utisak, jako, jako dobar. Gago? Diše stolica. Jednostavno, ima sva podešavanja, ovo je podešavanje koje meni treba, jer ja sam prekratak, to jest do kolena mi je prekratko, ja bi na primjer skroz nazad otišao, to nemam na mojoj trenutnoj stolici i to mi se baš svidalo. Ovo je super, što mogu da dođem skroz u sto, bukvalno do stola i praktično pola mene i pola stolice ispod stola. I onda kada lemim nešto ili se bavim nekim malim komponentama, mogu bliže da priđem, što je super. Ali ovako, stolica je fenomenalna. Više, eto, ja bi otišao skroz nas. Kad zaključate tilt, znači sad sam zaključao i ono je ostalo. Ako samo kliknem ovo dugme i dalje je zaključano, znači dalje ostaje isto, nego moramo da se naslonimo, otključamo, malo odemo nazad i onda će se vratiti. Da, pa pametno. To je mnogo pametno, jer ako slučajno ono zakačiš... I fora je što može da ti stoji, recimo toko Herman Millera ne možeš. Znači ne možeš da ti stolica ostane u tom nekom tiltu koji si hteo. Ovde to može. Dobro se, Hiraši, ne tupimo mnogo, pravimo detaljnu recenziju na stolice, služe detaljnu recenziju, pravimo pokrivalice i sve. I uskoro se vidimo sa tim finalnim sudom. Ali za sada, jako dobro. Vidjet ćemo samo da li je to taj baš Herman Miller moment ili nije. Ostanite me oštri, mislim, uskoro vidimo u novom klipu, što god to bilo. Ćao se.